Dobar dan, šefe. Dobro jutro, Ana. Vi ste uvek prvi na svom radnom mestu i ova agencija prosto ne bi mogla da funkcioniše bez vas. Hvala, šefe. Molim. Nije baš tako. Nado, je li me tražio neko? Tražila vas je supruga. Rekla da će zvati oko 12. Divno je u Rimu. Pitala je kako se snalazite, imali posla. Ja sam rekla da posao ide i da vi kao i uvek izgledate lepo, doterano i odmorno. I da je zadovoljstvo raditi za vas. Ako ona bude ponovo zvala, recite da nemamo para, da nam posao ide užasno loše i da nemamo vremena. Evo, u 12 sati imam jedan vrlo važan sastanak, ne znam kad ću ga završiti i ako me ona zove, recite, za nju nisam ono dežao. Imao bih nešto u toaletu. Ado? Da? Dugme vam je otkopčalo. Stvarno nisam ni primetila, stalno se otkopčalo. Mislim, mogli biste da, ako... Da. Jeste za kafu? Da, hvala.